Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Nadam se da ste dobro. Neću vas daviti nekim nepotrebnim temama i prelazim odmah na ono što sam obećala, a u pitanju je motivacija i knjige koje sam pročitala kako bih se motivisala i knjige koje su mi negde pomogle da završim rad na svom drugom romanu. Primijetila sam da vas ta tema posebno zanima, pogotovo na Instagram storiju kad vam postavljam pitanja i pitanja koje vi meni postavite i ankete koje smo negde zajedno odradili. I mislim da je najbolja ideja da napravim poseban video gdje ću vam objasniti za vas, za ljubitelje knjiga, kako da se motivišemo i kako da se izborimo sa tim izazovom koji se javlja, pa kod većine ljudi jednostavno, ako ne i kod svih. To je ono kada radimo 10 dana neprestano i onda 11. dan se desi da ne znamo kako da nastavimo dalje. Danas ću pričati o nekoliko knjiga, ali ja sam izdvojila 3 koje ću povezati negde sa pitanjima koje ste vi meni postavljali i onda mislim da će to biti najbolji način da vam kroz te knjige dam odgovor i kroz razmišljanja nekih uspešnih ljudi pa i primjera. I možda se i sami pronađete i možda vam to pomogne da napravite korak dalje i da završite ono što ste počeli, nebitno da li je u pitanju roman ili bilo šta što vas zanima u životu. Prva knjiga je negdje pitanje koje mi najčešće postavljate mi pitanje u vezi romana. Šta i kako nastaviti kada sam na početku? Šta kada napišem 10 stranica i ne znam kako da napišem 11? Šta ako sam knjigu krenuo prethodne godine, ove godine želim da je završim, nemam hrabrosti, imam strah od toga, imam strah od toga šta će reći drugi ljudi, imam... I to je sve ono što se dešavalo i meni. Knjiga sa kojom sam oduševljena jeste Ego je neprijatelj od Ryana Holidaya i iskreno vam preporučujem. Za sve one koji postavljate takva pitanja poput kako da završim roman koji sam počeo, kako da nastavim dalje, šta je to što ja mogu da preduzmem da budem bolje motivisan itd. Holiday koristi jedan odličan primjer. Mislim da je u pitanju poznata ličnost, neka blogerka, ja nisam čula za nju, ali verujem da ostatak sveta jeste, pošto je poznam, ili Gould, koja je potpisala ugovor, šestocifreni ugovor, možete misliti koliko je novca trebalo da dobije. Šta se desilo? Ona je doživjela blokadu, ono što se dešava, ja mislim da ne postoji pisac kome se to nije desilo, ali ona je izrečita bila zašto je došla do te blokade. Do te blokade je došla zato što je ona previše vremena provodila na internetu. Mislim da je to negde bio jedno vreme i moj problem, jer sam se fokusirala na pogrešne stvari. Previše vremena sam provodila posmatrajući druge ljude, razmišljajući o tome šta će oni reći, kako ću se predstaviti. I negde svi mi koji smo na početku ili koji smo nekad bili na početku i tako dalje, imamo taj problem sa strahom da izgledamo neuspešno u očima drugih ljudi. Vi kada ste na početku, retko kome se desi taj uspeh preko noći i obično iza tog uspeha preko noći stoji rad od 10 do možda i više godina i tek onda dolazimo do uspeha. Ono što mi vidimo jeste samo uspeh tog čoveka, ne vidimo rad koji stoji iza toga. I negde, da se vratim na prethodnu temu, mislim da svi imamo problem sa internetom i da treba da skratimo vreme koje provodimo na internetu. Naprimjer, šta sam ja uradila? Ujutru kada ustanem, ne odlazim na Instagram, ne posećujem Facebook, ni YouTube, ni ništa, nego prelazim na svoju jutarnju rutinu i radim neke stvari koje su mi prešle u naviku. Uveče također pre spavanja i dan danas ponekad imam tu gadnu naviku jeste da odem na Instagram i da posmatram šta se dešava i negde je to veliki problem jer to vam ugrožava san. Vi kasnije, koliko god to čudno zvučalo od gledanja u ekran, od
ne znam, zbog razmišljanja o drugim ljudima, vi ne možete normalno da spavate, samim tim ugrožen vam je san, vi ste sutradan umorni i to sve postaje jedan veliki izazov. Mislim da je super stvar ograničiti vreme, znači nakon te jutarnje rutine otići 2 sata na internet, raditi ukoliko vam je posao usko vezan za internet kao što je moj, neka 2 sata raditi i na mailovima, na Instagramu, na Facebooku, koje god društvenu mrežu imate. I nakon ta 2 sata raditi nešto drugo što je normalno da radite u toku dana i predveče opet 1 do 2 posvetiti se internetu i onda pre spavanja negde 1 sat vremena posvetiti sebi ili svoje nezi, svog tela ili porodice ili kako god i negde ćete smiriti to nešto u sebi. Kada tek počinjemo, moramo biti sigurni u nekoliko stvari. Prvo, nismo ni izbliza dobri, onoliko koliko mislimo da smo dobri i to je odlična stvar za nas koji imamo problem sa egom, ja imam također problem sa egom, ali negde dovoljno dobro poznajem sebe da mogu da smirim strasti u određenom trenutku. Super je imati samopouzdanja, ali mislim da je negde problem kada imamo previše samopouzdanja, pa ne vidimo i ne čujemo kritike dobronamernih ljudi koji žele da nam pomognu, pogotovo kada smo na početku, i ne čujemo stvari koje se dešavaju oko nas. Znači, moramo smiriti ego da bismo videli širu sliku što se tiče negativnih komentara i ljudi prosto koji dolaze na naše društvene mreže sa tim nekim dobronamernim savjetima, negativnim komentarima, lošim mislima, rečenicama zbog kojih se mi osjećamo loše. Znači, to se razlikuje od onih ljudi koji vam dobronamerno nešto pošalju u inbox da niko ne vidi, kako biste vi mogli da radite na sebi i tako dalje. Ne pričamo o ljudima sad koji su zaista dolaze sa lošom namerom na naše društvene mreže. A hvala Bogu, internet je mjesto gdje svako ima pravo na svoje mišljenje. Holiday kaže da će biti teško, ali nije neizvodivo da zadržimo samokontrolu. Šta se dešava? Ego u nama vrišti da uzvratimo napad i to je negde loše. Zašto? Loše po nas, zato što gubimo energiju, možda gubimo želju i za radom. Meni se milion puta desilo da nakon negativnog komentara ja taj dan nemam želju da nastavim da radim, prosto se osjećam loše. I ja sam došla do zaključka da ja najviše mi odgovara kada ja tu osobu blokiram i onda je zaustavim za sva vremena. Mislim, ako je neko dovoljno uporan, on će napraviti drugi profil, ali obično nisu toliko uporni. Moj negde savjet da pokušate da ne obraćate pažnju na to, zato što, evo, za ljude koji žele da napišu svoj prvi roman, negde najviše pitanja sam dobila kako da se izborimo sa tim šta će drugi ljudi reći, sa gomilom komentara, to što će svako prokomentarisati ono što radimo. Vi najbolje znate koliko vremena ulažete u ono što radite i vi najbolje znate ko ste. I postoji jedna super stvar koja se zove samopouzdanje. Ukoliko se vi plašite negativnih komentara i toga šta će vam neko reći, najbolje bi bilo da ni ne krećete sa poslom, pogotovo ne sa javnim poslom, zato što pritisak koji stiže kasnije sa radom postaje sve veći i veći. Kako vi rastete, tako raste i pritisak od strane drugih ljudi. Postoji mnogo ljudi i mnogo podrške, ljudi koji su divni, koji zaista od srca prate vaš rad i koji vam neprestano šalju poruke i koji čine vaš dan lepšim i samim tim kada dobijem takvu poruku ja znam zašto sve ovo radim. Ali postoji ona druga grupa ljudi kojima se ne dopada apsolutno ništa što vi uradite. I sad, što bi rekla Ana Bučević sad, koje voli, koje ne voli, sad više nije ni bitno, ali rekla je, u njihovom svetu oni su u pravu, u vašem svetu vi ste u pravu i sad ne treba tu isterivati pravdu. I to je zaista tako. Vi samo gubite energiju raspravljajući se sa zaista nebitnim ljudima. Dalje, ljudi zaista imaju pravo da im se ne svidi vaša knjiga. I sad, što je meni zanimljivo, ja ne razumem zašto ti ljudi onda kupuju vaš proizvod. To,
Mislim da je to nešto što je nemoguće objasniti i poslušajte moj savjet kada dobijete neki negativan komentar i nešto vam se ne dopada, vi to jednostavno blokirajte i sve će biti ok. U knjizi Ego je neprijatelj nalazi se odličan deo koji možemo da povežemo sada sa ovom situacijom što smo svi primorani da budemo u izolaciji. On priča, to jest piše o mrtvom vremenu. I sad kaže, niko od nas ne može da utiče na to što se mi suočavamo sa mrtvim vremenom. Znači sa vremenom, to jest sa ovom izolacijom, na primjer, sa tim što ne možemo da izađemo napolje, da obavljamo neke poslove za koje smo navikli da obavljamo svaki dan, jel da? Ali možemo da kontrolišemo to kako ćemo upotrebiti to mrtvo vreme. Znači mi možemo da kontrolišemo to šta ćemo uraditi sad sa ovim vremenom. Znači ja mogu sad da uzmem da snimim video, mogu da radim na svojoj trećoj knjizi, mogu da završavam pripremu za izlazak druge knjige koja će biti u narednih mjesec dana i jako sam uzbuđena zbog toga, ali da ne prekidam sada. Jednostavno, mi smo ti koji odlučujemo šta ćemo uraditi sa našim vremenom. Sad prelazim na drugu knjigu koja se zove E zaboleme. Govori o savremenom društvu, o svijetu, o vremenu u kome se mi sada nalazimo, onome što se dešava sa internetom i zapravo sa čime smo mi suočeni. Mi danas kada odemo na Instagram, šta je ono što vam poručuje Instagram, na primjer? Budi bogat, budi bogatiji, budi zdraviji, budi srećniji, budi... Kao da sve ovo što mi sada imamo, kao da je sve to malo i kada se poredimo sa drugim ljudima, jednostavno mi se smanjujemo u našim očima. A to je potpuno pogrešno. I ukoliko ne planiramo da iskoristimo, na primjer, Instagram, Facebook, YouTube kao mreže za naš napredak, mi to ne treba ni da koristimo. Prosto dovoljno smo slabi i to je u redu, ali moramo da razmislimo o tome kako sve te stvari utiču na nas. Ukoliko će post od neke osobe da učini da se ja osjećam loše taj dan, ja nisam spremna za tu društvenu mrežu i to može ozbiljno da ugrozi nečiji život. Manson također piše o problemima i kaže da ljudi kada se suoče sa problemima, obično se dešava da ili pod jedan poriču te probleme i pokušavaju negdje da se zavaravaju, kratkoročno se osjećaju srećno, da se prave jednostavno da taj problem ne postoji i onda u jednom trenutku dolazi do pucanja. U jednom trenutku mi ne znamo šta se dešava sa nama, odjednom plačemo kao da je taj problem odjednom izletao, kao da nije nikada ni postoje, zapravo problem je sve vrijeme bio tu, nego smo se mi smo se pravili da ga ne vidimo. Druga stvar sa kojima se ljudi suočavaju jeste mentalitet žrtve. To su ljudi koji se stalno žale, kojima je stalno svako kriv i mislim da me ti ljudi najviše iritiraju. Znači, dešavalo mi se da prekinem prijateljstva zato što mi takva vrsta prijatelja ne odgovara. Ljudi koji se žale, okolina mu je kriva za posao, ne znam, ne trpe uspešne ljude, za sve imaju izgovor. Ne znam, toliko je užasavajuće piti kafu sa osobom koja je toliko negativna, koju vi ne možete da pomognete, makoliko se vi trudili da objasnite toj osobi da nije u redu da se tako osjeća, da mora da razmotri, da vidi širu sliku, da mu niko nije kriv sem njega. Meni, danas ako ja ne iskoristim svoj dan, ako ja sutra ne uspem, ako se moja knjiga sutra ne proda dovoljno dobro, znači da sam ja kriva, ja sam nešto loše uradila. Znači da je preuzimanje krivice i odgovornosti za svoj život broj jedan. Ukoliko želite da počnete da radite na sebi, na svom poslu, na ne znam, milion i jednoj stvari, molim vas, prvo prihvatite odgovornost. Prvo se suočite, stanite ispred ogledala i suočite se sa sobom. Znači, ja sam odgovorna za svoj život. Ja sam odgovorna za svaku svoju knjigu. Koja će izaći ili koja neće izaći. Za sve sam odgovorna. Manson ima odličan princip koji se zove princip učini nešto. I ja savjetujem negde svima vama, svima nama, da učinimo nešto. Znači, u toku dana, umjesto
što radimo neke stvari koje nam neće doneti u ovom trenutku ništa specijalno, kao što je gledanje serije, filmova, a uporno se žalimo da nam posao ne ide, potrebno je da svaki dan učinimo nešto. I to, ja bih to prevela malo drugačije, ne nešto, ne sitnicu koja se neće odraziti, nego zaista da odvojimo 3 do 4 sata za svoj posao. I mislim da je to negde, taj njegov princip, ono, kada zastanemo kada ne možemo da se pokrenemo dalje i kada razmišljamo zašto se nešto dešava, jednostavno učini nešto. Meni se dešavalo da zapadnem u blokade, da ne mogu da pišem, da razmišljam o drugim ljudima, da me potrese nečiji komentar, da me potrese nečija ocena knjige, da me potrese zašto je izdavač uradio nešto ili zašto nije nešto uradio i tako dalje. Jednostavno, što kaže on, zabole me. I to ne znači da vam nije stalo, to jednostavno znači da baš je samo da učinite nešto, vi ne možete da utičete na druge ljude, vi samo na sebe možete da utičete. I prosto razmišljajte o stvarima koje će vam pomoći, ne razmišljajte o stvarima koje vam... Da li je sada vama od pomoći da se brinete zbog stvari na koje ne možete da utičete? Knjiga s kojom sam ja potpuno oduševljena i zato sam je ostavila kao treću za kraj jeste Kako razmišljaju milioneri. Harv Ekera. I nemojte da vas taj naslov zbuni i da vam deluje kao naslov koji se jednostavno prodaje i zato ga drugi ljudi kupuju. Knjiga je apsolutno fantastična. Vi imate njegove principe na skoro svakoj strani, ja mislim, čak uokvirene. Znači, odvojene principe koje možete kao motivaciju ispisati možda negde na papiriće i staviti po kući gdje ćete moći da vidite. On govori o bogatim i siromašnim ljudima. Ja ne mislim samo, i prosto nisam tu knjigu dok sam čitala vidjela samo kao da on govori o ljudima koji imaju novac, ljudima koji nemaju novac, nego kao ljude koji su zaista bogati i u duši, i novčano, i koji rade na sebi, i ljude, one drugu vrstu ljudi koji su jednostavno siromašni u svakom smislu. I on govori o tome zašto je to tako. Još jedna stvar koja mi se stvarno dopala u ovoj knjizi jeste što na kraju svakog poglavlja vi imate uspešne priče, a to je nešto, to je tako dragocena stvar. Evo, pre neki dan sam pročitala, mislim da je vredno da znate da ukoliko ne znate Coca-Cola u prvoj godini svog postojanja, mislim da je prodala 25 flaša, tako nešto. I to je fantastična priča. Samo razmislite o tome kada pomislite da vaš posao ne ide, da se tu nešto pogrešno događa i Bože, zašto se baš meni događa? Evo, svi su počeli nekako. Eker posmatra bogatstvo ovako, kaže da je bogatstvo rezultat, da je zdravlje rezultat, da je isto tako bolest rezultat i da mi živimo u svijetu uzroka i posljedica. I to je negde definitivno potvrdu. Definitivno vidimo kroz svoj život potvrdu. Ja ne znam... Ne znam nikoga kome se njegov rad nije isplatio. I kada se neko zaista posveti onako od srca i kada zbog pravog razloga radimo nešto, nekada radimo iz inata, nekada radimo da bismo mi nekome nešto dokazali, to su potpuno pogrešni razlozi, vi kada dobijete taj novac nećete biti srećni, nego kada radite nešto zbog sebe i... Jednostavno, ne može rezultat da ne dođe. Eker kaže također da smatra da bogati ljudi smatraju da oni upravljaju svojim životom, a siromašni ljudi smatraju da se život njima dešava. I to je opet ona priča to je ona priča o mentalitetu žrtve. Kada stalno krivite nekoga zbog nečega, okolina priča loše o meni, zbog toga se ja osjećam loše, zbog toga ja nisam završila knjigu. Eto ga. Jednostavno kao život, šta da radim, sudbina, život. I to kada čujem ta opravdanja i tu priču o žrtvama i zašto nešto ne ide onako kako bismo mi htjeli da idemo ili ne ide, Bože moj, manite se toga. Jednostavno, vi imate dan, vi morate da razgraničite sa sobom. Šta možete, a šta smatrate da ne možete, jednostavno radite. Kada se žalite, vi postajete živi magnet za smeće. Samo razmislite o tom. Još jedna rečenica koja me oduševila jeste da se bogati ljudi dive uspešnim ljudima, a siromašni ljudi odbacuju, mrze prosto uspešne ljude. I ispitajte to
sa kakvim ljudima ste okruženi. Kada sednete sa svojim prijateljima na kafu, vi slušajte. Da li vi u tom trenutku pričate sa tim ljudima o tome, u vašim poslovima, o tome šta ste uradili prošli dan, šta smatrate da možete da uradite, kako jedni drugima možete da pomognete, ili sat, dva, tri slušate o tome zašto je neko nešto uradio, kritike, ogovaranja. Znači, samo saslušajte i pogledajte sa kakvim ste ljudima okruženi, jer verujte mi, takav će vam biti dan. Snimanje mi se na trenutak prekinulo, ko zna koliko snimam, verovatno snimam više od pola sata. Eker kaže da se bogati ljudi, da bogati ljudi deluju uprkos strahu, a dok siromašni ljudi se uvijek nečega plaše, uvijek strahuju od nečega i to ih negde zaustavlja. I zaista je tako, ne dozvolite da vam strah, da vas strah zaustavi, jer vi ćete napredovati sve dok vam je neudobno. Osjećala sam se odlično kada sam pročitala rečenicu, kaže svaki majstor je na početku bio katastrofalan. I to je super, pogotovo za nas pisce, kada pogledamo u svoju, evo ja sada gledam u prvu knjigu i pogledam u svoj drugi roman i gledam koliko je to napredovalo, koliko težine ima prvi roman, koliko drugi. I to je u redu je što sad prva knjiga nije najbolja knjiga na svetu, zato što vi napredujete vremenom. I uspešni ljudi vam neće pričati priču kao da su bili uspešni od prvog dana, od prvog trenutka, čim su otvorili oči, čim su se rodili, uspjeh je došao vremenom. I nemojte to da vas brine, nemojte previše da razmišljate o tome da li ste uspješni ili niste uspješni, samo radite. Ono što sam pročitala, što mi se odmah dopalo i mogla sam da povežem sa svojim životom i poslom, jeste, Eker kaže, bogati ljudi žele da budu plaćeni na osnovu rezultata, a oni drugi ljudi pričaju koliko su vremena uložili u nešto. I zaista imala sam priliku da se sretnem u životu sa određenim stručnjacima koji su ispred mene stavljali veoma visoku cijenu zato što su oni uložili mnogo vremena u nešto. A vi kada pogledate taj rezultat, rezultat tog rada, taj nešto ne izgleda kao da je na tome rađeno, ne znam sada, 10 do 20 dana za nešto što može biti odrađeno odlično za 5 do 6 sati. I onda kada vi poredite to i shvatite, to je kao da ja sad vama stavljam cenu knjige, na primjer, jednu i kažem, ali ja sam preko godinu dana pisala svoju drugu knjigu i ja zato želim da moja knjiga bude, lupiću sad, 1000 dinara. Hajde da kažem ne 1000, nego da baš preuveličam, da kažem 3000 dinara. Bože moj, ja sam na tome radila preko godinu dana. Nije poenta u tome, poenta je u kvalitetu romana. Da li će se roman vama dopasti ili ne. Mislim, cena se pravi na osnovu još nekih stvari, ali ajde, zaustavit ćemo se sad na to. Samo bih da napomenem da razmislite o tome zašto nešto radite. Nemojte raditi stvari zbog pogrešnih razloga i porazgovarajte sa sobom, koliko god to ludo zvučalo. Jednostavno, naći ćete rešenje u sebi, ne u drugim ljudima. I nemojte se plašiti toga kako ćete izgledati u očima drugih ljudi. To zaista više nije bitno. Bitni ste samo vi. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadam se da sam vam bar malo pomogla. Ljubim vas.